Ya sengaja. Ti si. Ćao, ja sam mama. Anđa trenutno nije sa nama zato što ostaje kući, ali dobrodošli na Anđelu i Nađa kanal. Čekaj, jer... Jeste, dobro moje. Moje su lokne, se raspade, moram da bare kosu. Mama i ja idemo... Mama i ja idemo do tržnog centra da ja kupim neke meni potrebne stvari jer kreće na fakultet, kao na primjer torba. Treba mi novi novčanik, moram da vam objasnim ovo, samo sekundu. U glava stavno nemate pojma kako da ode, sad kad bude pao. Mama vraćamo preko rupe i nije pao. Uglavnom, da vam objasnim nešto za moj novčanik, ovo je treći... Ne deris. Kako me to nažvira? Uglavnom, ovaj novčanik imam već treći put i ne znam zašto svaki put kupim isti kad mi svaki put pukne. Mislim, sad mi se polomilo samo ovo nije ceo puko, ali, pošto je on mali... Isti tako kupiš. Da. Pošto je on mali i ne može onako pare da stane skroz, ja pare samo zgužvam i ubacim unutra. I onda je on mnogo debo i samo ovako vidim. Otvorim mu se rajpšis, tako da moram da kupim neki malo veći, ali da nije onaj najveći da možda mi stane u malu torbicu. Uglavnom ne znam, možda ću kupiti kao Anđela neki onako na preklapanje, samo da mogu pare da mi stane normalno, da ne bude ogroman, da mi ne puca rajpšis. Tako da, da, i kupit ću možda još nešto, vidit ćemo. E, upravo mam, mislim, meni je muka od vožnje, ne znam zašto opet krenulo mnogo da mi bude muka kad se vozim autom. I mama mi kaže, hoćeš kiso, hoćeš neko izvirno piće. I ja znam šta hoće, mama hoćeš da mi kupi šta hoće. Ne, šta hoće. Slada, lada, evo ga odmah ispred nas. I zbog čega ćemo da kupimo šta treba. Dobro, ajde. Pogledajte šta mi je mama ponudila, da ti lično nešto bi ja nosila. E, jel misli da su mi potrebne nove patike? Iskreno, nisam sigurna da nisu. Pogledaj, Probala sam ovu Nike trenerku, ali mi se nekako ne sviđa. Mama mi je mala, vidite kako mi se skrivilo. Mama, vidi kako mi se ovo iskrivilo. Ja sam imala ovakvu, sad ima ova neka nova. I ovaj znak mi je malo lepši. I ovdje unutra, jao mama, jel ima novčanik? Ne, ne ima ovo samo. Ali lepo je. I ne zatvara se, ja volim, jer meni ova torba stalno stoji otvorena. Ima i druge boje. Ali baš lepo izgleda. Ukapirali smo da ova može i da se okrene, da ima kao dve strane, pošto i ovde unutra ima znak, tako da je druga boja bež. Pomislila sam da je ovo jedna torba koja se meni mnogo sviđa, ali nije ovo jeftinija verzija nje, pošto ona koja se meni sviđa, mama, koliko više košta? Ne znam. Pa evra. Ali odlučila sam da ipak neću to, ne treba mi to za školu, ja ću to da uništi. Da. Upravo sam pitala mamu je li tako da bi mi ona ovo ponudila, ona mi rekla ne, nije to tvoj stil, konačno je ukapirala. Hvala Bogu, jer mi je mama preponudila jedne torbe tamo. Ali one ti jesu tvoj stil. Mama, ne, nisu lepe. Ajde, pokaži mi. Bravo, ovo je tvoj stil. Koji? Ti se sviđa ta torba, jel? Sviđa mi se. Znala sam, ajde, pokaži mi kako je. Koja ti se sviđa za mene? Ne. Jedino ona, pokaži tu iza. Srebrno. Tam je okej, okreni je naopako. A, ne. Zašto? Koliko je taj znak odvrtanje? A ovo? Tako bi anđeli. Ja ću ono. A šta, ne cilje? Ne. Vidi što ima unutra u torbi. Ne. Ne? No. Znači, Anđela, ti koja nisi trenutno s nama, ali ćeš gledati ovaj video, ovo je torba za tebe, ali tako? Kaži da u komentaru. Da, ili ta, ali i ova bi je bila. I ta, ali ona će da kaže, ja ću ove. Jel ti to je Anđela? Da. Može ništa da mi stane, ja mislim. Tam je lijepo. Vidiš, ima i ovaj mali. Ovo vidi koji materijal to biti se prvi, ali da. Šta još ima ovdje? Vidi ova, ali to mi nekako nije za škola. A što? Pa ne znam. Ovo i su ovo ne sviđa. Je to? Nikako. Ne znam. Valentina, ovako? Ne. Ima si? Ne. U stvari, da vidim, ne, ima taj lanac, te boje grozne, znači. Zamisli, ovdje ti je sivo, a ovdje je ovo lanac je srebrne boje. Ajde, siđem u dalje, možda ima neki. Šta je to? Lanifester. Ovo je neko gumene, ali da? Da, ali to je kule kako je jače. Evo da. Baš gumena je, bukvalno je gumena. To je jesa, napravljena za školu, još ima ovo. A zašto mi je krivo što nima crno-bela ili prosta, onako da se izvrne da bude bijela? Ajde. Torbica, baš ovako je te veličine da može mi stane bilo koji novčanik.
ili ovako. Mama, potrebna mi je ovakva torbica. Žuta mi je mnogo slatka, ali meni je to trenutno. Jer meni se to sada se svidi, onda će budemo fuzonu, oh my god, ovo ne mogu da nosimo u školu, grozno je. Koliko torbi ima, bože dragi. Da bi se ovo Anđeli mnogo svidjelo, ovo je stil Maja Berović. Jel da? Anđela će mi bije, tako je hej, to je moj video. Imam i naočnik da mi se slaže. Evo ti ovaj srednji. Ne, ovaj, ovaj. Sorry, ako ima takav crn, može. Ali tu nije... Nije lako ostane, ovaj će moći. Ja sam užasan vloger, nisam snimila naučnike koje nam je pokazivala žena. Umg, nema veze. Idemo sad u drugu prodavnicu da ima, tamo ima nešto drugačije, ako ne vraćamo se i... Ja nisam toliko probirljiva, ja kupim prvo što mi se svidi. Jel' tako, majko? Tako je. Bože, mile, stvarno sam užasna, ja sam već kupila torbu. I, a dobro, kupila sam onu koju ste vi videli i naučnik. Daj da im pokažem samo naučnik. Daj im pokažem naučnik. I kupila sam neki veš u H&M-u. Naočnik mi je mnogo lep. Ovo je super, može da dve strane da se naša. Kao da je kupila dve strane. Mnogo je lep. Malo je skup, ali je kvalitetan, to je bitno. Moram da je okrenem kuću da pogledam kako izgleda kad je bež. To mi je super, kao prvi dan sam ovako, drugi dan, nova torba. Ima i ovu torbu. E, da, to je super. Inače, mama, šta će sad mi kupiš? Sladale. Da! Išla sam da zamenim staklo na telefonu, jo bože, to je stvarno zaštitu i kupila sam i ovaj, ono što se drži pozadi, prst. I sad kupimo sladoled. Jej! Moja sreća, kad mi neko kupi sladoled je neopisiva, verite mi. Kao da imam 3 godine, jel da? Sad ću da mi poručkam. Umazala sam se, sve očeš? Jej, tu ne mogu, moram da vozim auto. Kako ti se dopada moja torba? Oduševila sam se, ljudi, mnogo mi se sviđa nađena torba, posebno mi se sviđa što može ovako na 2 dijela da se nosi. Na 2 dijela, na 2 strane. Na 2 strane, tako da moram da vam kažem jednu stvar. Da vas volim najviše na svetu, da ste vi naša omiljena porodica i da ste vi potpuno u pravu kada kažete da su nam neki videi dosadni. Jer jesu, jer posle Okej, kada sam onda pametna, ali ova izreka uopšte ne ide uz ovo što sam htjela da kažem. Htjela sam da kažem, posle neke tišine i dosade ide bura i uskoro ćete saznati šta se to ekstremno strašno i veliko dešava u našim životima. Da! Pa i u vašim, zato što... Zajedno sa nama! Zato što vi ste tu gdje smo i mi. Anđela, otkrivaš mnogo, čuti, umukni. Okej, ali sutra, u sutrašnjem videu ćete saznati tu veliku promjenu i kad kažemo veliku, stvarno mislimo da je velika. Mnogo vam hvala što nas podržavate i pratite, ali eto, mi smo sad malo u velikom haosu, sutra ćete saznati zašto i onda ne možemo lijepo da stignemo sve da vam snimimo, ali eto, želimo da vam izbacimo da imate što da gledate. Mogu pričati ćuti. Okej, a sam još jednu stvar, lajkujte. A vi, ako nas još uvek ne pratite, subscribe. Ajde se čekamo. Kažem da su se subscribe-ovali, šta mi? Bož dragi, ne znam, 3. Pratite nas. Budite deo naše porodice. Klikni subscribe! Ajde, da budeš deo naše porodice, ti stigne obaveštenja, klikni zvonce, obavezno. A sad kad ste to već uradili, lajkujte ovaj video, jer ćete upravo sada gledati šta se nalazi u nađenoj torbi za fakultet. Nađa kreće na fakultet i uskoro ćete saznati sve detalje, tačnije sutra, tako da ne otkrivam mnogo. Ooooo, dođe mi da im kažem, ako jedno čekate lajkujte. Gledajte! Ovako, prva stvar, imamo ovu torbu koja ide sa tim, gdje imamo stvari za hitne slučaje. Onda imamo jedne važne, male važne marvice, dezodorant, samo za dezinfikovanje ruku, uložak, ogledalce, ono za pušanje nosa i jelik. Onda imamo marmice, imamo slušalice, imamo još jedne marmice, imamo 2 lančeta i ovo su jako lepa. Ne! Dobro, neće se. Ne meši se. Maj. Pa... Moje naočare za sunce, prazna pernica, nova,
puna pernica stara. Ovo je moj Instax Mini 8. Ovdje imamo sve slike, slike. Ovdje imamo moja sočiva, moj kalup za zube i sredstvo za sočiva. Onda imamo Digitron, onda imamo moj Vic planer, onda imamo ono za školu što vi naravno već znate da imamo svake godine. Onda imamo moju svesku za koju sam vežbala za ispite, ekonomiju. Onda imamo nešto, ovdje neću pokazati. I poslednje stvari ovo, tako da je dosta toga stvari. Sad ja moram sve da pakujem, a baš sam lijepo bila uklopila. Znamo da neće baš sve ovo da nosi na fakultet, ali zašto pakuje toliko torbi, zašto nosi sve ove stvari? Ne smijem da vam kažem, ubiće me. Znam da umrete od želje da saznate, saznaćete sutra uzgoro. I ja jedva čekam, tako da moram da idem ovo za ume da jedem. Ali ja sam samo ovo htjela da vam kažem, like, share, subscribe na naš kanal, volim vas puno, vidimo se! Pišite u komentarima šta mislite da se dešava. Ćao!